Dobrodošli na kanal Ljubav bez granica. Dobro jutro, a još jednom, a bit će možda još jednom dobro jutro. Poslije ovog videa, evo naslov. Šta je to ljubav bez granica? Ljubav bez granica, evo, sad tu mnogi razmišljaju se i ja sam na osnovu jedne priče od jedne žene šta je pričala došao do svog nekog zaključka šta je to ljubav bez granice. Kaže, bila je jedna žena jako lijepa, znate, ma ima ona sad 57-8 godina, a i sa žena izgleda top. One mlade, 25-30 godina, mogu joj zavidjeti. Bila je onako, znate, nije se mogla vezat za jednog čovjeka, nego morala je pedale davati, jednu po jednu, tako. I onda bude tamo poznao nekog. Ovaj se zaljubi, zacupa u nju. Čovjek bi je dao sve na svijetu i ona je skoristi, tako bude s njim. Pedalu da i onda dođe drugi. Isto tako. Dobije i taj pedalu, dođe treći pedala i tako dalje. Ko zna koliko je bilo toga. Što se zna, što se ne zna, eto. I pitaj nju, pa zašto tako su ti ljudi bili, mi su bili loši, okej ljudi. A ne mogu, kaže, ljubav je za mene nešto posebno, moje shvaćenje i shvaćanje. I kaže ona, eto, to je ljubav bez granica. Eto. Pa dobro, ima logike, ljubav bez granica. Tako. A sad je ona, ja mislim, eto, u nekoj čvrstoj vezi. Sad hoće li se ona voditi svojom logikom ljubav bez granica. A možda više neće. Eto, blizu je 60 godina. Eto, tako je to bilo. Koliko, recite vi svoje mišljenje. Lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal. Hvala. Pozdrav.